I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu je potrebno da uprostimo ovaj razlomak 1 kroz 2 plus 3 koren iz 2 plus 3 koren iz 4. Sad ovo mogu da malo istransformišem na neki lepši način, da bismo kasnije mogli da uočavamo neke stvari kako može ovo da se reši i da se napiše što lakše. Recimo, ja mogu da zamenim mesto na ova dva člana, ovoj dvojci i ovom trećem korenu iz 4. Či prvo da pišem treći koren iz 4, nema potrebe, može i bez toga zatak da se uradi, ali ajde nekako da bude lepše za uočavanje nekih stvari. Jedinicu prepišemo, treći koren prepišemo, četvorku mi možemo da napišemo kao 2 na kvadrat. Zašto? Pa vidite svuda da, kažem, u većini slučajeva imamo dvojke, samo je tu četvorka. Pa ajmo nju da postavimo da nam bude 2 na kvadrat. Plus, ovaj, recimo, treći koren iz 2 možemo da prepišemo. A ovu dvojku možemo da rastavimo, recimo, kao 1 plus 1. Zašto baš tako? Pa moja ideja je da mi uočimo ovde da imamo nešto na kvadrat, bez obzira što imamo ovde treći koren. Znači imamo tu nešto na kvadrat, ovde je to isto, ali bez tog kvadrata, a ovu dvojku, ako je rastavim kao 1 plus 1, jednu jedinicu mogu da uzmem da i ona meni predstavlja neki kvadrat. Znači ja dolazim u situaciju da imam nešto na kvadrat, hajde šta nam pisaću ovde stavnije, imamo ovako nešto na kvadrat, recimo a na kvadrat, pa onda imam nešto tu između, pa imam neko drugo b na kvadrat. A između, recimo, mogu da dobijem ovaj član tako što pomnožim jedno a i jedno b. Znači, ako pomnožim jedan ovaj bez kvadrata i jedinicu bez kvadrata, ja ću dobiti taj srednji član. Znači, ako pomnožim treći koren iz 2, jedinicu dobit ću treći koren iz 2. Znači, to mogu napišem kao a puta b. Sljedeće pitanje, je li vam ovo liči na deo neke formule? Da. To je deo formule za razliku kubova. Znači, razlika kubova je a na treći minus b na treći i ona se računa po formuli a minus b, što množi a na kvadrat plus a puta b plus b na kvadrat. Dakle, ovo je taj deo o kome mi pričamo. I ovo ovde, da kažemo, liči na to čudo. Znači, to je dalje jednako. A to mogu sad malo ovako da grupišem, znači 1 kroz, ajde recimo da ga grupišem, znači bilo bi, neka mi to budu posebno izagradi, treći koren iz 2 na kvadrat plus treći koren iz 2 plus 1, ajde 1 na kvadrat, neću da pišem kao kvadrat i plus 1. Cilj je nekako da ako ja imamo ovo, da ga pomnožim sa a minus b. Jer ako ga budem pomnožio sa a minus b, ja ću dobiti razliku kubova. Koliko je meni ovde a? Znači, meni će a biti, imamo da je ovaj prvi a na kvadrat. Znači, imamo da je ovaj treći koren iz 2 na kvadrat i meni a na kvadrat. Pa ako da kažemo, skratimo te dvojke, odnosno te kvadrate, dobijemo da je a treći koren iz 2. Znači, ja želim to da pomnožim i brojilac i menilac sa time a minus b, a smo dobili da je treći koren iz a, minus, a b nam je 1 na, da, b na kvadrat je 1 na kvadrat, a samo b je 1. Znači to množimo i gore i dole, treći koren iz 2. Ja znam zašto sam napisao a. I ovde treći koren iz 2 minus 1. To je dalje jednako. Sad gore, kad množim jedinicu sa trećim korenom iz 2 minus 1, dobija se samo treći koren iz 2 minus 1, a dole, ajde, pisat ćemo postupno treći koren iz 2 na kvadrat plus treći koren iz 2 plus 1 plus 1 i ovako jedna zagrada treći koren iz 2 minus 1. Dobro, to je dalje jednako. Ogore ću da prepišem, treći koren iz 2 minus 1. Sad množim celu ovu zagradu sa ovom ovde. Znači, cilj je samo da ih dopišem jedno pored drugog. Prvo ću pisati ovaj, da bi nam to ličilo na ovu formulu, što više, recimo, treći koren iz
2 minus 1 puta treći koren, aj više neću ovo pišem 2 na kvadrat, mada, ajde, neka bude plus, nekako da vam bude uočljivija stvar šta se tu zapravo dešava, i množit ću jedinicu, znači ovu plus jedinicu sa ovim ovde. A kad množimo plus jedinicu sa tim, dobija se to isto. Znači, bit će plus treći koren iz 2 minus 1. Ne mora zagrada, nego ostavio sam, ajde, radimo što spore. Koren prepisujemo treći koren iz 2 minus 1. Ovo smo rekli da se nama radi po formuli za razliku kubova, kao ovaj prvi, kad ga podignemo na treći, minus drugi kad podignemo na treći. Znači, kao da imamo ovaj treći koren iz 2 pa ga podignemo na treći, minus jedinica pa je podignemo na treći. Skratit će se ovdje treći koren i ova trojka, ostaće 2 minus 1. Plus ovdje ovu zagradu možemo skinemo, znači ostaće nam treći koren iz 2 i minus 1. To je dalje jednako, znači imamo ovdje treći koren iz 2 minus 1. Non stop nešto prepisujemo. Dole imamo 2 minus 1 na kvadrat je 1 plus treći koren iz 2 i minus 1. To je dalje jednako. Treći koren iz 2 minus 1 prepisujemo. Ovdje imamo 2 minus 1 je 1 i minus ova jedinica to je 0. Znači bukvalno to možemo da anuliramo sve. Ostaće nam samo treći koren iz 2. E sad, ovo baš zadatak i nismo rešili jer nam je dole opet ostao koren u matematici, ne bi smeo da bude koren dole ispod razlomačke crte, to mora da se racionališe. Mi ćemo racionalisati tako da nam ovde nestane ovaj treći koren iz 2, da uopšte nemamo dole koren. Imamo treći koren iz 2. To je nama loše, mi bismo želeli tu da vidimo treći koren iz 8. Zašto treći koren iz 8? Pa zato što je treći koren iz 8 jednak dvojici. Jer je osmica može se napiše kao 2 puta 2 puta 2, odnosno 2 na treći, pa se onda skrate treći koren i ova trojka i ostane dvojka. Znači, mi da bismo to postigli, morat ćemo i prelac i menilac da pomnožimo sa trećim korenom iz 4. Zašto? Pa zato što će 2 puta 4 biti jednako 8. Ali to moramo da uradimo i gore. I ovdje će biti treći koren iz 4. To je dalje jednako. Sad množim ovaj sa ovim. Znači, bit će treći koren iz 2 minus 1 puta treći koren iz 4 kroz treći koren. Ova dva odjedno mogu da pomnožim. Ajde da bude jednostavnije. Mogu i da pišem postupno, nego ajde, nema veze. To je dalje jednako. Ova dva množimo. Znači, bit će treći koren iz 2 puta treći koren iz 4, znači množim ovaj sa ovim, minus, jedinicu množim sa treći koren iz 4, znači minus 1 puta treći koren iz 4 kroz treći koren iz 2 puta 4 je 8. To je dalje jednako. Treći koren iz 8 smo rekli da je 2, tu smo dobili taj, da kažemo, željeni efekat, izgubili smo treći koren, ostalo nam je samo dvojka, da vidimo gore situaciju, opet imamo treći koren iz 2 puta treći koren iz 4 je treći koren iz 2 puta 4, odnosno treći koren iz 8, minus 1 puta treći koren iz 4 je samo treći koren iz 4, to je sada dalje jednako, treći koren iz 8 je 2, minus treći koren, pa neka ostane treći koren iz 4, ne možemo mu ništa, kroz 2. E sad neko ako želi može da ovo malo pojednostavi, tako što će ovaj razlomak da podeli na dva dela. Prvi deo će biti ovaj 2 kroz 2 minus, a drugi deo će biti treći koren iz 4 kroz 2. To je dalje jednako 2 kroz 2 je 1 minus treći koren iz 4 kroz 2. To je, da kažemo, možda jedno od ovako lepših oblika rešenja uprošćenog ovog našeg razlomka. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da zadatak nije bio težak, da vam je usto bio i zanimljiv, ovde smo imali neke zanimljive ideje vezane za transformacije, kako sve to da prepakujemo, da dobijemo
razliku kubova. Provežbajte zadatke sličnog tipa, obavezno naučite ovu formulu, naučite kad i kako da je koristite, obratite pažnju na to da tole u razlomku nikako ne biste smeli da vidite koren. Čak i ovde, kad smo dobili ovako jednu prostu situaciju, ne smete to da ostavite, nego morate to da racionališete. Početak zadatka je bio težak za racionalizaciju, nije bilo jasno šta sa čime da racionališemo, nego je bitno bilo prvo malo to da se istransformiše, da krene da liči na nešto normalnije, pa tek onda da vidimo da li nešto sa nečim može se skrati. To je to u suštini sad, da ne pričam detaljnije o zadatku. Vidimo se u nekom narednom videu sa nekim sličnim zanimljivim zadacima. Ne zaboravite lajkujte ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Pozdrav i sve najbolje!